U ovom amandmanu govori se o nabavci finansijske imovine i načinu zaduživanja kojim Republika Srbija treba da tempom se u narednom periodu zadužuje, odnosno razdužuje. Zanimljiva je ova rasprava bivšeg i sadašnjeg ministra u istoj vladi. Zanimljivi su njihovi oprečni pogledi u jednoj te istoj vladi. Verovatno je ovaj ministar bivši zbog toga što je vodio jednu politiku koja nije odgovarala predsedniku i prvom potpredsedniku i verovatno ovaj ministar novi vodi jednu novu politiku. Međutim, baš kada smo kod ovog pitanja, vrlo je interesantno, dakle, kada je u pitanju nabavka finansijske imovine, ja vas molim da mi date odgovor. Ili sadašnji ili bivši ministar. Bivši ministar, gospodine Krstiću, mi je dao odgovor pre 9 meseci ili 10 da će prva sredstva od Al Dahre stići julom, tokom jula ili augusta. Istina, korigao se pa rekao najkasnije do kraja godine, odnosno do kraja novembra. Gospodine ministre, nemojte tražiti zaštitu predsedniku Skupštine. Morate dati odgovor na to pitanje. Da li je neki dinar od Al Dahre stigao u međuvremenu? Radi se o nabavci finansijske imovine, prodajom nepokretnosti, odnosno zakupom poljoprivrednog zemljišta. Da li je stigao? Kada će stići? A prvo da nam kažete gde je taj ugovor? Gde je ugovor kojim ste zemlju dali u zakup ili prodali Emiratima? Drugo, ako možemo takođe vezano za ovaj amandman, da dobijemo odgovor šta je sa drugim ugovorima između Republike Srbije i Emirata. Danas je ovde šeik, istina ne onaj koji je najavljen, nego onaj koji je trebao da dođe, pa bih hteli da znamo šta je sa transparentnosti, šta je prava istina sa prodajom ili davanjem na korišćenje aerodroma Beograd i šta je sa kreditima koje treba da dobijemo od Emirata, po kojim uslovima, gde mogu da se vide ti krediti i šta je sa drugim transakcijama koje smo napravili sa ovom kompanijom, odnosno kompanijom iz Emirata, da li ćemo moći da vidimo te ugovore. Do današnjeg dana nismo videli ni jedan ugovor, a to je glavni potencijal o kome govori Vlada Republike Srbije. Pre toga ministar Dinkić, sada vi. Da li možemo nešto da znamo o tome? Radi se o nabavci finansijske imovine.